sreće svima, posle zimske pauze nastavlja se fudbalska Liga šampiona, 16 najboljih klubova borit će se za najvredniji evropski klubski fudbalski trofej. Dve utakmice su već odigrane, večeras ćemo takođe videti dve utakmice, direktan prenos iz Amsterdama, vidjet ćemo kako će se naš Tadić nositi sa trenutno možda i najboljim fudbalerom sveta, Cristiano Ronaldo. Ali na početku odmah da pogledamo